Za pripremu veličnog pasulja potreban je sam pasulj, vidite, koji je cijele noći bio potopljen u vodu radi njegovog omršavanja da bi se lakše skuvao za sutrašnji dan. Potreban je crni luk, oreo paprika, čvrsto ukuvani paradajz, levorov list, vegeta, svinjski paprikaš ili trajna konzerva koja se kasnije ubacuje, znači nakon kuvanja skuvanog pasulja, potreban je biber i po mogućnosti sveži crni luk i ulje. Glavni delovi tovarne kuhinje MP60 jesu sanduk, kazan sa poklopcem i termoizolaciona jastuče. To je ovo sa rezervnim delovima i kuhinskom pratećom opremom. A također tu se nalazi i ložište koje smo improvizovali tokom ovih dana logorovanja. Tovarna kuhinja MT60 radi ciljnim načinom pričanja kao ekspres, jedan veliki ekspres lonac od 25 litara. To je ovdje u kasarni zakon, ono, dobro je stvarno, ali... Zato što bolje ne. To ti najbolje, samo čekaš da stigneš na pasulj, hoće ostati pasulja, ima pasulja za nas. Ja najviše radim ovdje, brate. Jeste, pazi, oni na trugu ceo dan, razumiješ? Radi, prepremu će se trugu. Pasulj drža u životu, brate. Da nije imao pasulja, ne bi mogao raditi, da imaš kalorije. Koliko ono više kalorije ima pasulja? Kući nisam nikad bio pasulja. Sad sam ovdje počeo. Majke mi. Pasulja ušte nisam kući je. Baš to nisam nikad bilo. Ja redovno spremam petkom pasulja, ja to nikad nisam učio kući petkom. Evo da jedem svaki dan. MT60 je spreman za sklanjanje sa vatre. Znači pasulj smo prokuvali 10-15 minuta kao što smo rekli. Proveravamo još jedan radi bezbednosti. Na bubnju je kožica moja omeštava. Mirisi su se šire, već je počeo da miriše. Ali nije to to. Neće još dobiti na ukus. Po meni što je ovaj više crnog luka, to je jelo ukusnije. Jer crnog luk ima tetaninski mirisi. I dodat ćemo sveži crni luk. Zatim ćemo dodati 3 lovorova lista. Ubera, moj vod, voli izuzetno začinjenu hranu. Dodat ćemo jednu kašiku gusto ukuvanog paradajza. Malo je veliko, još malo. Znači sad ćemo dodati crni luk. Ovo inače, kao što vidite, improvizovana radna daska za pripremu namirnice. Evo, dodat ćemo malo ulja. Zbog tog prvog kontakta sa pasuljem, znači kad ga ja budem probao, ne želim da mi iznevjeri. To je to. Kovojnički pasulj. Dok nismo probao, nismo imali šta je. Znači, da prije 2,5 mjeseca niko ne znao šta je. Znači, ima svoj ukus, jer mnogo se radi kod domaćih pasulja, ono što keva kuva. Što su većina kuvali, ono, neki su i sami kuvali, ali nije to to. Pa zbog količine koja se kuva. Vjerojatno, pošto se kuva u kazanju na 150-200 litara. On za vojsku, ono, mnogo bolje izgleda. Mnogo je bolje vojnički. Bolje je, ne znam zašto, ali bolje je i sviđa mi se više. Tako da, tu nema šta se priječe, ne može se upoređiti vojnički civilni pasulj. Svim ukusa nije ovaj ovdje pasulj, ono, dobar je, ono, vojska najviše to voli da jede u stvari. Znam, kada ono delimo bilo koju drugu hranu, svi uzimaju pasulje. Znači ono, sviđa se i vojsci, i meni je dobro, ono, jebo da mi isto jedem. Na količinu kad se sprema na vodu izađe, nego kad se sprema na par litara. Tako da, vojnički pasulje u suštini imaju bolje hlepa ovde. U životu ga ne jedem uopšte, ni u vojsci ga ne jedem. Pa, mogu da kažem da sam veoma zadovoljan, bolje nego što sam očekivao pre nego što sam došao u vojsku. Ima dobar ukus, neki specifičan ukus, nije kao onaj standardni kod kuće. Ima neku razliku, mada ne mogu da ustanovim o čemu se radi.
Znači, šta smo radili? Iscikali smo beli luk, potopili ga u ulje. Sad, ja bih volio da bi osjetili taj miris koji se širi. Čak i zečevi iz polja dižu uši. Dodat ćemo malo više ovo papriki, ništa neće škoditi. To je to. Ništa u zapršku, kad se stavlja, najbolje je sudno da se isprže, recimo prvo malo slaninice ili kožura, čisto da zamiriše ona masnoća ili ulje. Pošto u kuću uglavnom ljudi stavlja ulje, stavlja malo recimo neke masnoće, znači tako, slaninice ili seckane sitno na kockice. Posle toga luk. U to, kad se luk dobro izdinstava, se stavi brašno, ali ne pretrano, pošto pasulj su dobna hrana. Znači jaka hrana, znači ne pretrano brašno, ne bi bio jak za želudac, da može da se vari. Da baš bude kako treba. Znači malo brašna, 1% toga aleve paprike i beli luk obavezno. Znači može malo da stavi onako čisto učenjeno belog luka u pasulj da se kuva i u zapršku sitno seckanog luka. I čim se stavi beli luk da se sklone, ako pregore dođe, bit će gorak. Gorka zapaška kad stavi pasulj može se propasti. Znači zapaška možda mu da baš finalan ukus, bez obzira kakav je pasulj, koliko je stari i ne znam, mislim što je mlađi to bolje, lakše se kuva, brže se kuva, bolje za sve nas. Pa bez ovoga ništa. Ali ovaj još nisam ja, ovak. Stavno je kamena, ajte, nema reči.